Prijavljivanje štete od nevremena na biljnim kulturama počelo je jutros u zgradi Skupštine opštine Bogatić. Pa oštećen je kukuruz više od 50% površine. Polegao je, znači, tako da sad pitanje šta će dalje biti. Eto, tako da sigurno šteta je preko 50%. Video sam na internetu da je objavljeno, pa eto, prijavio sam se, pa sad šta bude, bude. Šef odseka za poljoprivredu Zlatko Lacković naveo da je već oformljena komisija za procenu, kao i da je u toku postupak nabavke novih protivgradnih raketa. Danas su počeli prijemi zahteva za oštećenja na biljnim kulturama. Preko 100 zahteva je primljeno. Najviše je oštećen kukuruz, mada ima oštećenja i na soji, suncokretu, malini, kupini i drugim kulturama, paprika i to. Opština je formirala komisije za procenu štete. Zahtevi se primaju. Opština će videti koliko može lično da učestvuje u tome, a iznećemo problem i Republici. Dejstvovala se sa 76 raketa, sa automatskih lansera i strelaca. Ostalo je 6 stanica gde se još radi to preko strelaca. Verovatno bi štete bile mnogo veće da nije bilo tog dejstva. U toku je zanavljanje raketa da se popune te stanice. Po izjavama poljoprivrednika, ivendensko nevreme nanelo je štetu kakvu ne pamte ni najstariji Mačvani. To je sve od leda. Pa ja, nema ništa. Ti se vidiš u kuruzu, tu da bude, nema to. Ja mislim da je 80%... Ne samo moje njive, nego svi u nas, Mačva je mnogo izgubila ove godine. Što se tiče toga, da li će se šta učiniti, da li će neko pomoći, ne znam, ali je šteta za nas, Mačvane, ja je nisam upamtio. Verujte mi da je nisam upamtio. Ovako nešto sam upamtio, malo da je pobio led, ali ovakve kuruze nisam upamtio. Uhvatila je mnogo atara, uhvatila je glogovac, uhvatila je crnu baru, uhvatila je celu Maču. Ne može ovo da se oporavi. Možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali ovdje nema oporavka. Evo, vidite i sami, to je razbilo stabljiku. Stabljiku je razbilo, ako ti svežu ruke, ti ne možeš da jedeš. To da znate, ne možeš da jedeš. Ako ti ruke svežu, tako i ovo, ako nema lista, ne može on da donese prihod. Budite sigurni da ne može. U najgore je vreme pobio led. I nevreme ovo koje je nas zadesilo, zadesilo se u najgore vreme. Sad, ako to neki naučnici mogu da dokažu, ja vam govorim istinu. Evo, pogledajte sami. Stabarljiku koju je pobio led. Ne može ova stabarljika da rodi. Verujte mi, ne može. Evo izlazi kuruz, ne može da rodi. Jer nema od čega da se hrani. A već da ne govorim ovo što je palo. Mislim, šta će biti, vidjet ćemo sve u svemu, ali nema tu ništa. Tu po mojoj logici da nema ništa. Ja imam 45 godina. Ovaj naš atar, to se zove parašnica. Tu je hvatala voda, plavila sve. Ali led nije tu kao nikad. Ovo je nezapamćeno i... I šteta i sve, nema tu oporavka nikak. Pšenicu smo obrnuli, imao sam 20 hektara pšenice, to sam obrnuo pre. A sad ima kukuruza jedno 10 hektara što je uništeno. A soja ima jedan deo nije, jedno 4-5 hektara nije uhvatila. Prijavio sam tih 8 hektara što je baš ovakvo i malo bolje situacije. Ovo je jedna od gori, ima susednu njivu, otićete da vidite. Tu je možda 50% na zemlji, 50% gore. A ostalo je, gde nije udarao led, nisam ni prijavio. Prestrašno, nije strašno, ja onako ne pamtim. Ni stari ljudi, a kamoli ja. Znači, ono je mnogo. Strašno, prestrašno, kako je padao. A isto lom, šta će drugo. Sve je najmanje sradala, koliko ja vidim ovaj deo. Sad idem da imam dalje da prođem, da vidim šta je tu je. Od ovoga pobeći ne možemo, šta je? Očekujem isto kogo kod Miće ovdje ovako. Jad i čemer. Uloženu para, sve idemo da vidimo. Nisam bio, sad idem da vidimo.